pitanjem, da li je štrajk zakasnio, da kažemo to, ili kasno zakazan, ili možda da li je zakazan na vreme? Prije svega, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i naravno gledaocima. Da li je štrajk zakasnio, po mom ličnom mišljenju... Ajde bolje da preciziramo, da li je zakazan na vreme? Po mom ličnom mišljenju, nije. Trebalo je ranije reagovati. Postoje neke i objektivne okolnosti zbog čega to nije moglo da se desi, vezano za organe Advokatske komore Srbije koje su nadležni da odlučuju o tome. Međuvremenu izbor promenio se i upravni odbor, promenilo se i predsednik komore, tako da možda je to moglo stvarno ranije. Obustava ova trenutna koja traje samo dva dana, dakle danas i juče, sutra smo ponovo u sudnicama, ponovo radimo, a odluka o nekom eventualno dužoj obustavi rada, znači u nekom štrajku, će biti doneta... Da podsjetimo i to, štrajk je juče započeo, danas se nastavlja, ali ipak da li ste svesni da kolege nisu imali baš vremena da obaveste klijente i sudove? Po meni jeste bilo dovoljno vremena. Advokat u principu treba da bude informisan, znači da prati i odluke svoje komore i znači mora se biti, kako da kažem, da se prate dešavanja. Odluka je doneta u subotu, većina nas je već znala u subotu popodne, znači znali smo da je sednica upravnog odbora na kojoj se o tome odlučuje. Tokom ponedeljka i utorka ja sam, na primjer, lično predao podneske i u pojedinačne predmete gde sam obavestio sud da neću pristupiti ročištima. Naravno, odluke su dostavljene i ostane komore su dostavljene u sudove, tako da zbog toga i nije bilo ponedeljak i utorak, nego baš zbog toga su ostavljena dva dana da se konkretno svako može u ta dva dana pripremiti. Juče i danas. Gospodine Anđelkoviću, ko uopšte štrajkuje i zbog čega? Zašto je došlo do štrajka? Ajde da budemo iskreni, štrajkuju advokati, najviše advokati koji su imali interes i koji su se bavili masovnim bankarskim tužbama. Odmah u startu ste dali do znanja da niste u toj grupi, ili? Ja nisam tužio banku nijednu, niti sam pristalica toga da ja lično, kada sam od nekog pozajmio novac u dobroj veri i da ga posle tužim, meni je to nije ni dovoljno moralno. Ja ne zastupam banke, uvek sam na strani građana. Naš posao kao advokata je da budemo brana građanima i od državne represije, pa i od banaka. Ovaj problem koji je nastao, ja moram da kažem, iako ne podržavam advokate, kako ih zovu banderaši, koji su se kačili brojeve telefona po stubovima, banderama, drveću i tako dalje. Oni su prekršili kodeks profesionalne etike. Oni su obrukali našu profesiju. Propust je u radu disciplinskih organa advokatske komore. Evo i moj uvaženi kolega Vujković se s tim saglasan je. Da nije rađeno kako treba, ti ljudi su morali biti sankcionisani i nije rađeno na savestan način. Da zastupamo građane protiv banaka, ali ne na jedan brutalno poguban način koji narušava ugled naše profesije. A to su ove priči građani. Da. Ko najviše gubi, gospodine Vujoviću, ovde zbog odlaganja ročišta? Gube građani. Naravno, gube svi koji su stranke u postupcima sudskim. To jeste, znači, prolongiraju se ročišta, odlažu se. Gube i vaše kolege, gube i građani, gube. Svi jesu na gubitku, ali, nažalost, po mojoj dubokom uverenju, neka viša svrha zbog koje je proglašen štrajk i zbog koje se bunimo, ipak mora da opravda tako nešto ova dva dana ili ako bude duže, jer udar na pravosuđe i pravni sistem i, po meni, celokupan poredak pravne države, je zaista jak. A hoće li opravdati sada sve to i nadomestiti sve te gubitke koje ste pomenuli i što se tiče građana, a i što se tiče vaših kolega koje ne štrajkuju? Zašto baš tako radikalan potez? Dva dana ne odlazak na ročišta. Zašto tako radikalno? Znate kako? Ovo što sam spomenuo malo pre, taj udar na pravni sistem i pravosuđe uopšte je takve prirode, znači od strane banaka ovaj put. Da podsjetim, pokušalo se prvo putem izvršne vlasti, odnosno kroz uticaj na izvršnu vlast, Ministarstvo pravde, dakle, nacrt o izmenama i dopunama zakona o parničnom postupku, što nije prošlo. Nakon toga se pokušalo kroz zakonodavnu vlast, nakaradnim
autentičnim tumačenjima Skupštine Srbije, pokušajem autentičnih tumačenja, tri zakona, zakon o obligacionim odnosima, zakon o zaštiti korisnika finansijskih usluga, još jednog trećeg zakona, zaboravio sam sad kog, ni to nije prošlo. I treći i najjači pokušaj, dakle udarac, je sada kroz sudsku vlast, odnosno ovim dopuni stava Vrhovnog kasacionog suda. Tako da u toj situaciji morate, nažalost, ne uspevamo da se izborimo redovnim putem, redovnim sredstvima, što advokatura redovno radi, znači kroz posebne postupke, kroz žalbe, kroz mišljenja, kroz saopštenja i tako dalje. Tako da je ostalo, nažalost, u ovoj situaciji kada ste ovako morate upotrebiti i neko svoje najjače sredstvo, a to je obustava rada. Ali malo čas ste pomenuli zakon i sada me zanima da li je kršenje zakona, da kažemo i to, u komunikaciji između pojedinih banaka i pojedinih advokata. Ima li ovde kršenja zakona? Pa, da vam kažem, postoji mišljenje Vrhovnog kasacionog suda, zbog koga su moje kolege, ja u tom delu ih razumem, podneli masovni broj tužbi. Zato što je mišljenje Vrhovnog kasacionog suda bilo afirmativno u smislu da građani imaju pravo da podnose takve tužbe i da će sud usvajati tužbene zahteve i proglašavati ništavim deo ugovora koji se odnosi na NKOSK, Nacionalna korporacija za osiguranje stabilnih kredita, i da su im naplaćivani troškovi obrade. Međutim, vi sada imate jedan paradoks pravni, ja moram da stanem na stranu pravne nauke ovde, da Vrhovni kasacioni sud dopunjava mišljenje, ali ga dopunjava na način da ga ipak menja. Gde u jednom delu mišljenja kaže građani, da banke nisu dužne da dokazuju više tu strukturu u ponudi iz čega se sastoje ti troškovi, i drugo da su to imale pravo da rade. Što dijametralno suprotno vodi rezultat tih postupaka koji traju. Na taj način moja kolege koje su utužile, govorimo savesnim, ne ovim koji su kupovali punomoći i dobijali spiskove iz banaka, oni su dovedeni u jednu paradoksalnu situaciju da na pola puta sigurno dobijeni spor mogu da izgube. Gube oni, gube građani. Dakle, ono što moram da kažem ovde. Je li gospodin Vujović savesan? Spada u tu grupu savesnih? Da, Vujković. To je jedan častan kolega i meni je zaista zadovoljstvo da imam priliku da sa njim budem gost. I hoću da kažem da mi ovde moramo da zaštitimo i građane. Dakle, banke su mogle, a to nisu učinile. Dakle, nisu krivi za ovaj protest advokati. Banke su mogle, kada su videle stav Vrhovnog suda, da pozovu građane i da kažu, evo, vratit ćemo vam. Oni to nisu uradili. Jel sam u pravu za to? Apsolutno. Drugo. Cela priča je počela u stvari od strane banaka. A jel vas zovu za 100 dinara kad zakasnite s kreditnom karticom? Za 100 dinara vas zovu kad zakasnite kreditnu karticu. Znači, ja... Pa je manje od 100 dinara. Dakle, imali smo primere. Odlukom 1178 Upravnog odbora Advokatske komore Srbije od 16.10. advokatura je ušla u dvodnevnu obustavu zato što Upravni odbor ima mandat da proglasi obustavu do 3 dana. Preko 3 dana oni nemaju ovlašćenje to da rade i zato taj protest traje 2 dana, zato što se čeka konferencija advokata Srbije. I skupština nakon toga. Gde će se na konferenciji odlučiti o obustavi i koliko će ta obustava trajati. Ja sam dužan kao advokat, iako se ja bavim klasičnom advokaturom, ja ova 2 dana ne mogu da radim. Gubim novac. Moji klijenti su vrlo nervozni, vrlo napeti. Da, kao što ste rekli. Drugo, šta bi ja hteo da kažem? Nije na vreme. Ovo vaše odlično pitanje bilo. Ja opet imam stav da nije na vreme. Ja sam mail dobio pre par dana. Šta je trebalo onda učiniti? Hoću 15 dana ranije da imam obaveštenje kad će biti protest. Da se sve pripreme. I advokati, i građani. Da mogu da objasnim mojim klijentima zašto nisam došao. Ja sam juče u Privrednom sudu imao ročište gde sam imao neprijatnost sa svojom klijentkinjom. Šta se desilo? Pa nije na vreme obaveštena. Ja je nisam na vreme obavestio jer sam saznao pred 2 dana. Ona žena se spremala da dođe. I imam veliki problem da joj objasnim to. I oni kažu, to nije moj problem. Znači, ali ja moram da poštujem odluku. Ja ću je poštovati, jer bi bio disciplinski odgovoran da je ne poštujem. Ali ne mogu da me nateraju da izađem na ulicu. A što se tiče te discipline, disciplinske kazne, kakve su kazne komore? Dobio bi, verovatno, imamo lakše i teže povrede. Ja ne znam, možda kolega moj Vujković zna da bi bio lakše i teže, ali samo da kažem ovo. Na ulicu ne mogu da me nateraju. Ja mislim da, kad je ovo u pitanju, ja razumijem da je egzistencijalno pogođena advokatura kao profesija. Ok, ajmo na ulicu. A da ste vi pogođeni zbog neke pravne situacije koja je postala masovna, nisam za to. Znači, nisam za ulicu, imaju Ustavni sud, dakle, to je jedina institucija iznad Vrhovnog suda koja može da proglasi neustavnim ovo zbog nejednake pravnog postupanja. Jer vi izlazite na ulicu, gospodine Vojković? Nije ulica mesto gde treba da budu advokati. Na ulici ste? Da. Dobro. Niste za ulicu? Nisam za ulicu, ja sam za Ustavni sud. Zašto nije 15 dana ranije, samo kratko?
Mislim da je sad moje lično mišljenje, pazite, ja nisam u organima komore, ne donosim ja te odluke, ne objavljam, znači to je možda više pitanje za rukovodstvo komore. Mislim da se stvari toliko brzo dešavaju da nema baš vremena za 15 dana. Mada sam stava da je trebalo ranije. 16. septembra je Vrhovni kasacioni sud doneo tu takozvanu dopunu stava kojom je uzburkao i uzmutio do tada čistu i bistru vodu. 3,5 godine je bila, apsolutno je bilo, znači svi postupci su bili, jednaka je bila praksa, nije bilo ni razloga to da se donosi. A sada smo već, evo danas je 21. oktobar, dakle više od mjesec dana, manje više nismo se negde pomakli. Dobro, ali sutra se vraćate na posao. Da. Apsolutno. Vidjet ćemo epilog cijelove priče i sigurno sam da ćemo nastaviti da pratimo. Hvala vam. Hvala vam. Hvala i vam. Hvala.